Kažem da su dobri 91%, ali ima bolje, a njima će se damo za uređenje, će se damo još klupe, šilje, klupe, kako se zove to, klupe, kantici, kako se zove to, rasada, šilje. Ukrasno šilje. Ukrasno šilje. A ovi Brckonji Đokal, oni su davati, kako, zadru, to je Brckonji Đokal. Evo sve bez nema i čuje se, kako da znaš. Jovan Skerović, biti najbolja, nešto je bilo. Imali bolja nego Pasarski kamene, sviđa mi se naziv. Jovana Skermića, tu gde je Ruski stan. Gde sam ja živao 20 godina. Imali nešto bolje. Oni su kao platiše najbolje. 94. I to sve sutra od neka... A šta dajemo najbolje platiši? A, popust na računima. Da. Što sam tako? I promo materija. Pa kao ću mi bolje, Boško Buta ili Jovana Skermića? Malo sam nije to. Nisam baš mnogo zimala. Šta ti još imaš? Ajmo dalje. Može dati još jednu ulicu, pa zar ti je bora... A šta ti će 7. juli, šta si tu? Ne, ne, 7. juli je prostor oko zgrada. Ne, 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 zgrada 7. juli. On neđe ima poviši. Znači, kako idemo prvo najbolja, moriš gažiti, jel? Da, ali ćemo to rešiti. Sad treba zapišemo šta nam dajete za... Najčistije školsko dvorište za najuređenije selo i ulica sa najboljim procentom naplate računa. Eto, sve piše. Znači, po tome možemo odmah da kažemo koje su nagrade i da proglasimo nagrade. To je sve na osnovu. Idemo, šta? Evo da si idemo ovim redom kao što si je napisano, najzgodnije. Ajde, to. Idemo od početka. Znači, za najuređenije dvorište, to smo rekli. Nagrada koja? Velika, mala kanta, cvetni rasad. Da, ali to li sve dajemo ili šta od toga dajemo? Sve to? Sve. A ovo nije loše to. E, pa nije. Nije, nije. Ovo odmah, a za cvetni rasad i za ovo što dobiće imaju... Tako je, dobro. Dobiće voucher ili nešto. Dobro. Znamo koji su, mi će ih upoznamo da su dobri i doći će da im damo cveće i sve to. Sad ulica Boška Buhe, na nju ćemo kao najuređeniju ulicu da damo. Dobro, a ulica sa najboljim procentom naplate? Evo je. Koja je? U Tijabari je Jovan Skerlić. Sa 92,13%. I šta im dajete? Šta odobravate? 20% na naredni račun. Ona da je, mora da je zbog toga. Šta se vas kada sam ukazala? Bolji procenat naplata. Jovan Skerlić. 20% sam ja mislio na godišnjem nivou.